U Višem sudu Beogradu nastavljeno je suđenje Miroslavu Miki Aleksiću, učitelju glume, koji je optužen da je seksualno zlostavljao 7 polaznica škole u kojoj je držao časove, a na ročištu u ponedeljak ispitivana je glumica Iva Ilinčić, koja je jedna od oštećenih devojaka. Iva je 2 sata odgovarala na pitanja advokata odbrane, samog Aleksića i suda, a zbog načina ispitivanja i nepoštovanja suda, advokat Zoran Jakovljević, koji zastupa Aleksića, kažnjen je novčanom kaznom u iznosu od 100.000 dinara. I po ko zna koji put postavljamo pitanje. Zašto je potrebno da žrtve u ovom procesu ponovo prolaze traumu koju su preživele? I zašto se uvek postavljaju ista pitanja? Zašto niste reagovali? Kada će ovaj slučaj dobiti epilog? To su pitanja za mog gosta, advokata oštećenih devojaka, Denisa Bećirića. Dobar dan, hvala vam što ste došli. I 2 sata Iva Ilinčić odgovarala na pitanja Aleksića i njegovog advokata. Brojna pitanja koja su postavljali, sudija je odbio, ali su ona ipak izrečena. Ipak smo ih čuli, ipak je zarezano negde i na srcu i na duši to što, evo, pitamo se svi, mora li to ponovo i moraju li žrtve, iako su dale iskaz u istrazi, ponovo tokom suđenja da prolaze iznova istu traumu? Pa, nažalost, zakon je takav da omogućava braniocu odbrani generalno da koristi svoje pravo i da zloupotrebljava svoje pravo u nekoj meri koliko to sud dozvoli. U ovoj situaciji sudija je, mogu da kažem, bio i blagonaklon što se tiče kazni, jer je mogao te kazne da izrekne i ranije i češće, zbog toga što pre svega branilac okrivljenog zloupotrebljava svoje pravo i postavlja pitanja koje je već postavio ne jednom nego više puta. Tako da vrlo često dođemo u situaciju da sudija kaže da, ali ona je to već rekla, a branilac odgovara pa neka kaže ponovo. Zakon nije to predvideo i nema ni potrebe za tim, jednostavno to je strategija odbrane koja je takva kakva jeste. E, ali evo, kad ste već ovo pomenuli, bio je blagonaklon prema toj kazni i mogu ju napraviti. I ovo je, ja se sjećam da smo ovde barem 3 puta pričali, da je 3 puta kažnjen. Tako je, ovo je 3. kazna. Ovo je 3. kazna, sa po 100.000 dinara. Šta kaže zakon u tom slučaju? Ako vi možete da u neku ruku previdite kako će teći to ispitivanje, možete li unapred da opomenete ili da sugerišete, ne znam sad koji je termin ispravniji u vašoj praksi. Jako je teško to raditi kao sudija, jer je vrlo tanka granica između ograničavanja prava odbrane na taj način. Jer mislim da je ovde strategija branioca upravo ta, da isprovocira sudiju, da ga kazni ili donese neku još strožiju meru, da bi mogo da kaže to nama je ono omogućeno pravo da se brani. Tako da sudija tu verovatno ima u vidu i dopušta i više od onoga što bi trebalo. Ali ako vi se 3 puta budete kažnjeni za jedno isto delo, je li po zakonu može kaže, 5. put više, je li postoji tu neko ograničenje? Ne. To je sve stvar tumačenja suda, odnosno sudije konkretno koji sudi, koliko će upotrebiti svoja prava i dok li će u tom pravcu ići. Ovde, ja se izvinjam što vas prekinem, odnosno što sam vas prekinuo, ovde nije samo problem postavljanja pitanja. Vrlo često se dešavalo da branilac drastično zloupotrebljava svoje prava i u drugom pravcu, konkretno na zadnjem ovom pretresu, a bilo ih je više puta i ranije, da postavi pitanje koje sadrži klasičnu neistinu. Imali smo sada situaciju u kojoj, mislim, procesna pozicija punomoćnika je vrlo ograničena, tako da vi ne možete svaki put da reagujete. Ali ja sam sada morao da reagujem na situaciji gde je branilac postavio pitanje i u tom pitanju koristio neke stvari koje su potpuno neistinite. Konkretno rekao, mogu da vam kažem, da, pitanje koje je postavio Iva Ilinčić kao svedoku oštećenu je bilo zbog čega ste u istrazi povodom sva 3 događaja, pošto su 3 događaja obuhvaćena optužnicom što se nje tiče, svaki put ste isticali da niste imali čarape. Što apsolutno nije tačno. Zato što u zapisniku koji on ima iz istrage, koji je sigurno detaljno proučio, za 1. događaj ona izričito opisuje kako je bila obučena, gde pominje upravo čarape da imala. Za 2. put na njegovo pitanje kaže bio je maj, moguće da nisam. Za 3. put opet na njegovo pitanje objašnjava da je bio leto, pa verovatno nije. To je nešto što uđe u zapisnik i uđe u uši svi koji slušaju. Čak i to što nije istina, na neki način ostane i branilac to zna i zloupotrebljava. Ali sve da je tako, čemu to vodi? Šta to znači? Jednostavno nema drugi način da se brani. To je strategija, odugovlačiti što više, maltretirati
oštećene i postavljati neka pitanja koje jednostavno nisu dozvoljene, ali eto. I Iva je govorila da je imala strah od Aleksića, da ga je gledala kao oca. On nas je vređao i to me je pogađalo. Smatrala sam da je to što je radio bilo deo školovanja. To je rekla u suzama. I tu je advokat Aleksića ponovo postavio pitanje da li je Aleksić primenjivao silu i zašto niste reagovali. Da, to je ono što oni potenciraju tokom celog postupka i to je ono što najbolje mogu da objasne verovatno psiholozi, psihijatri, odnosno sudski veštaci koji su obavili razgovor sa svim oštećenima i koji imaju ogromno iskustvo u tome kako žrtve reaguju u različitim situacijama. Ovde je vrlo specifično jer sve te devojke su krenule u tu školu sa nekih 9-10 godina. I znači za tih 7-8 godina oni imaju mogućnost da njih oblikuje kako god želi i da proceni koja devojka može da bude podložna nekim manipulacijama i nekoj vrsti pritiska. Tako da jasno je birao jer je znao svako u njih kako i on kaže i one kažu u dušu. I ona je rekla da nije primjenjivao silu, ali da je ona bila uznemirena, paralisana, da je plakala, a da Aleksić na to nije reagovao. Da, on nije primjenjivao fizičku silu, kada je ona u pitanju, ali je ona njemu jasno stavila do znanja, ona bila dete u to vreme, da ona to ne želi. Njemu je trebalo da bude jasno da on to ne sme da radi. I ona je također juče ispričala da je razgovarala i sa Milenom Radulović o tome kako u školi nešto nije u redu, ali o seksualnom zlostavljanju nije bilo reči. Navela je i da je tokom studiranja dolazila jednom nedeljnu školu glume, da je sve što je se dešavalo i tokom tog procesa istakla je da nije bila svesna seksualnog zlostavljanja sve do završetka fakulteta. Da, to je tako. Tako je rečeno i to su priče svih devojaka koje su oštećene. Sve su one prošle praktično kroz vrlo sličan tretman i sve se događalo na sličan način. Znači, model ponašanja okrivljenog je bio takav za sve oštećene. Ono što je ovde specifično, to je da treba da se shvati da njegovo ponašanje i njegova uloga u tom procesu, jednom nedeljno se čas bio kod nje, tri puta su časovi nedeljno bili i to je period od nekoliko godina, gde on praktično takav autoritet stvori kod devojčice, devojke od 10 do 17 godina, da odnosno nije mogućnosti da mu se suprotstavi. S druge strane, on to sve predstavlja kao da je to normalno i ona sa 17 godina nije svesna da je to seksualno zlostavljanje. I meni je logično da ne bude svesna dok ne sazri i vidi šta se zapravo desilo. Da. Ali šta je namera kada pitate, Aleksić je Ivu pitao, da li sebe sa 18 godina smatra devojčicom ili detetom? Ona je odgovorila ne. Tad sam devojka, svakako u periodu škole devojčica, dete. To što ste mi uradili kao da mi je uradio moj otac. Da, prvo, vrlo indikativno je njegovo pitanje. Uopšte pravac odbrane, ja ne razumem. Šta znači, da li je devojčica ili devojka? Da li je to što je on radio, ako se dokaže da je radio u redu, ako je bila devojka? Ako je radio devojci, u redu je, ako nije u redu, ako je radio devojčici. S druge strane, kako označiti neko ko ima 12, 13, 14, 15 godina, kad prestaje da bude devojčica, kad počinje da bude devojka i zašto je to uopšte bitno. S druge strane, on potencira da to nije škola i da on nije učitelj, što opet ukazuje da je njegov pravac odbrane, ok, nisam ja bio tebi učitelj, pa sam zloupotrebio svoju funkciju učitelja. Ne znam, šta je mogao da bude čovek od 60 i kusur godina u odnosu na neka bude devojka od 17 godina. Ali ono što sam još hteo da primetim i što primećujem iz ročišta u ročišta, bilo ih je 14 ili 15 kad su oštećene u pitanju. Znači, 14 ili 15 puta smo imali situaciju da se on nađe u istoj prostoriji sa nekim koji je po njemu propastio život. Mislim, ne morate da budete pravnik i ne morate uopšte da imate bilo kakva znanja iz te oblasti da se ne zapitate prirodnu reakciju nekog čoveka koji je nevin. Kad se nađete oči u oči sa nekim ko vas optužuje za takve gnusne zločine, prirodna reakcija da ustanete i kažete zašto mi to radiš. On nijednog trenutka to nije uradio. I posle svega, kakav će biti epilog ove afere i kako će bolne i zastrašujuće tajne koje su bile skrivane po hodnicima uticati na živote žrtava, uticati na živote njihovih porodica, sadašnjih, njihovih budućih, ne znam da li su sve već se ostvarile, da li imaju svoje porodice, ne mislim na oca, majku, nego da li su zasnovale svoje porodice? Pa, koliko ja znam, nisu zasnovale u smislu da imaju svoju decu i to, ali što mi kažemo, vreme leči sve, možda za nas
tako deluje i vreme prolazi pa i zaboravljamo. Ta priča se ponavlja toliko puta da je mnogima postala maltene ok, da, desilo se i to. Njima će to verovatno ostati urezano za ceo život. Koje su posledice uopšte za celo društvo? Ja se nadam da će, kad se ovaj postupak završi, ako se završi osuđujućom presudom, u što ja verujem, da će to biti na neki način opomena svima nama kako moramo da pazimo na decu. Da. E, a ako se završi tako kao što mislite da hoće, koja kazna čeka zlostavljača? A jako je teško licitirati sa kaznom. Njemu su stavljena više krivičnih dela od kojih su za neka predviđena kazna zatvora od po 15 godina. Za svako delo, ako bude osuđen, se izriče pojedinačna kazna, onda jedinstvena, koja po zakonu ne može biti veća od 20 godina, ali jako teško licitirati da li će i zašta i koliko biti osuđen. Tako da je taj raspon jako veliki. Milena Radulović istakla da su ona i ostale oštećene u slučaju Miroslava Aleksića uradile sve što je bilo do njih, da je sada sve na sudu. I koja je vaša procena? Koliko bi, rekli ste malo pre, nema odbranu pa odugovlači? Cilj je da isprovocira, da odugovlači. Koliko bi mogao još da traje ovaj postupak? Ja verujem da to čak ni sudija koji sudi ne zna. Mi još uvek ne znamo koji će dokazi biti izvedeni. Sud je dobio predlog, jako veliki broj svedoka je predloženo pre svega od strane odbrane da bude saslušano na različite okolnosti, od kojih neki uopšte nisu ni sporne. Ja verujem da sud neće prihvatiti većinu tih predloga jer je nepotrebno dokazivati da je u toj školi bilo i dobrih stvari, što i one ne poriču oštećene. Krenuli smo sa zakazivanjem, odnosno sud je krenuo, zakazuje 10 svedoka za sledeća dva ročišta, po 5 na svakom, pa ćemo videti kako se to bude odvijelo. Koliko odbrana nastavi sa ovakvom strategijom da postavlja ista pitanja i pitanja koje nemaju nikakve veze sa samim događajima, a sud to ne ograniči, to može da potraje možda još godinu, dve ili tri. Iva je poslednja od 7 devojaka. Tako je. I suđenje će se nastaviti 20. septembra. Tako je. 20. i 23. septembra su sledeća dva zakazana ročišta. Da. Kao i do sad pratit ćemo sa velikim interesovanjem i pažnjom kako će i to ročište proteći. Hvala vam na ovom razgovoru. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.